Direktore, s obzirom na to da je to plana u proteklom periodu uradila mnogo toga, trebalo bi nam dosta vremena da o svemu govorimo. Mi ćemo ovoga puta da se ograničimo na ono što je trenutno najaktuelnije, a to je danas je 14. oktobar, sutra je 15. nominalno, sutra bi trebalo da počne grejna sezona. Radijatori su topli, što znači da ste vi krenuli ranije s tim što ste sve tehničke poslove završili u proteklom periodu. Dakle, jedan raport što se toga tiče. Uz sve to, dodatno pitanje, da je od Energane Senjak razvučen toplovod i prema Tijabari i prema Pazaru, da se jedna za drugom gase kotlarnice. Dakle, rekao sam na početku, trebalo bi nam dosta vremena, ali ja ima suzimo na ono što je trenutno aktualno. Da, u vezi početka grejne sezone koja zvanično kreće sutra, 15. oktobra, mogu da kažem da smo mi spremni za zvanični početak grejne sezone. Radimo isključivo na bazi opštinske odluke o uslovima i načinu isporuke toplotne energije, gde je zapravo definisano da 15. oktobar bude dan kada se zvanično otvara grejna sezona 2015-2016. Činjenice zašto smo spremni su sledeće. Imamo oko 400 tona mazuta koji smo lagerovali u našem rezervaru u Energani Senjak i u rezervaru kotlarnice ATP i u kotlarnici Bujice koja će nekoliko zgrada samo grejati ove zime. Znači, sa tih 400 tona mi imamo pokriven oktobar mesec, ovih 15 dana u oktobru, i novembar mesec, s tim da sukcesivne nabavke slede, znači nabavke će ići sukcesivno, tako da nije bitan samo početak grejne sezone, za koji odgovorno tvrdim, znači da će biti u redu, nego održati kontinuitet u grejnoj sezoni. Znači, kada se krene sada 15. oktobra, to jest sutra, grejanje ide sve do 15. aprila bez prekida, nijednog dana, znači bez prekida, i normalno tamo u aprilu mesecu, 15. aprila, ćemo, nadam se, polako privesti i ovu grejnu sezonu, ali to je već sada druga. Ono što moram da kažem, to je, pratimo naravno događaje po Srbiji, pa skoro u svakom drugom gradu ima problema kada je u pitanju grejanje. Pirot godinama nema apsolutno nikakve probleme. E sad, interno u nastojanjima vašim da obezbijete sve što je potrebno, vi znate koliko tu muka treba da bi se to uradilo, ali to korisnici ne primećuju. Dakle, grejna sezona kreće na vreme, obezbeđene su količine i ona tehnička stvar koja je jako bitna, vi ste iz KFE-a već počeli da isključujete jednu za drugom kotlarnice. Pre nego o tome govorimo, recite mi koliko je recimo mesečno potrebno za grad da bi mogao da se normalno greje? Pomenuli ste, imamo 400 tona. Koliko je optimalno potrebno da budete mirni u jednom mesecu? Aha, nabavili smo toliko i toliko, to je dobro za novembar. Pa vidite, mi na bazi iskustvene metode, znači prošle grejne sezona, negde oko 220 tona potrošimo u oktobru mesecu, a oko 440 tona u novembru mesecu. Da, duplo. Dok decembar ide nekih 750 tona do 800, s obzirom da već ulazimo u decembru mesecu u kalendarsku zimu. Tako da, znači, situacija je sledeća. Mi imamo u ovom momentu optimalne zalihe. Optimalne zalihe, apsolutno, znači, nema nikakvih problema. Jesu vam popunjeni kapaciteti? Kapaciteti su, kotlarnica ATP, smeštene su 5 cisterne i, znači, to je, taj rezervoar je maksimalno napunjen, tako da, znači, nema više prostora da mi dalje tu primamo. Znači, kad se deo mazuta sada u oktobru bude trošio, mi ćemo to nadomestiti sa novom zalihom mazuta. U Energani Senjak imamo oko 300 tona, Kapacitet je mnogo već. Kapacitet je 500 tona, jer pazite, gašenjem sada kotlarnice Centrala, koja je jedna od najvećih i najveći konzum pokriva, i kotlarnice Sud, i deo kotlarnice Bujica, znači uz bivši Češalj, sve znači sada to ide iz Energane Senjak. Tako da doprema mazuta ide u Energanu Senjak.
i sa tih, znači, 300 tona, odnosno maksimalnih možemo kupiti do 500, mi, znači, nadomeštamo ono što je ranije bilo, što je voženo u centrali, u sudu i u Bujici. I to je nešto što, znači, nama sada pojednostavljuje posao u nabavci. To je, znači, siguran start i siguran nastavak. Takođe, sada, kada govorimo o mazutu, da kažem, koliko mi uopšte dugujemo za mazut? E, to su sad moja sledeća pitanja. Znači, korisnik, normalno, korisnik će imati grejanje, imaće korisnici, ali moramo javno da kažemo koliko mi dugujemo za mazut. U ovom momentu, samo da kažem, mi pokrivamo sve količine koje smo kupili ovih 400 tona, mi smo sve to platili našim novcem. Dobavljač je ponovo na tenderu, tokom leta smo imali tendere, to se nije videlo, znači čista papirologija, javne nabavke, nabavka mazuta, transporter za mazut, dobavljač za struju i tako dalje, sve ono što je neophodno da bi mogli da sada normalno funkcionišemo. Znači, mi u momentu ne dugujemo za mazut. 11. juna smo, do 11. juna smo izmirili dugovanja za prošlu grejnu sezonu, a ove nabavke što su tokom leta smo takođe izmirili, znači tih 400 tona su plaćene, i da dodam da smo 700 tona tokom leta vratili robnim rezervama. To je ono robne rezerve što tona. Nosite kao teretna. 700 tona, i evo sada smo za vikend imali još 100 tona, to je već 800 tona. Još koliko ostalo? Pa imamo da vratimo još 200 tone u tranši ovoj koju smo imali u pozemici, i imamo još 700 tona tokom leta ćemo vratiti, tako da se to polako realizuje, jer pazite, pozajmica mazuta, lakše se pozajmica uzme, dobije, ali teško se vraća, treba gotov novac. Tako da je to, znači, druga strana medalje, uzimamo mazut, imamo ga, ali je on i plaćen. E, tako sada, znači, treba nastaviti i do kraja grejne sezone. E sad, pazite, ona teška pitanja finansija. Nama će trebati do 3000 tona mazuta da bismo ovu grejnu sezonu završili. 3000 tona mazuta, to je koliko para, brat, bratu? Pa to je, sada je 38 dinara. Ako se ne povećava. Ako se, a počelo da se povećava, znači mi ćemo imati negde oko 150 miliona dinara ćemo sveže novce morati da platimo po ovim sadašnjim cenama, a ako dođe do poskupljenja, a sigurno će biti, onda ta cifra će otići skoro do 200 miliona da mi moramo da platimo da bi kupili mazut za grejnu sezonu. Ovo sam namerno pitao iz prostog razloga što moram da vas pitam odmah, vi morate da sakupite novac, da naplatite od nas korisnika. Kakva je tu situacija? Vi ste radili i ono reprogram duga i tako dalje. Kako napreduje ubiranje novca? Mogu da kažem kako je sudski izvršitelj imenovan ovde u Pirotu, naplata se polako popravlja. To je evidentno. E sada, šta smo mi preduzeli pre nego da dođemo do tog postupka? Znači, idemo sa opomenama, onda sa opomenama pred utuženje. E sada, imamo sporazum, potpisivanje sporazuma iz Mitoplane i našeg kupca koji duguje, znači za stari dug, uz uslovni otpust zatezne kamate. To, ta akcija, zovem akcija, jeste akcija, važi do 31. decembra. Znači, svi korisnici koji još uvek nisu došli da potpišu, znači, imaju mogućnost... Imaju vremena, se zadovoljni odzivom do sada. Odaziv je dobar, jer pazite, ukoliko se ne odozovu, onda mi idemo ka sudu. Tako da, jednostavno, naša obaveza da štitimo firmu u smislu poslovanja, a korisnik, ako je primio grejanje uredno, onda je u obvezi da to plati. Koliko je to? E sada, ta olakšica, to je olakšica praktično na rate, to je tri, u zavisnosti od visine duga, postoji skala, da li, i sad to ide na 3, 6, 9, 12, čak i 24 rata. Bilo da se radi o korisnicima, odnosno o kupcima, takozvani stambeni prostor ili poslovni prostor. Da. Koliko je dug, pa da razdelite mi fizička lica i privredna? Nije isti limit, tako da... Dobro, znači, koliko ukupno se duguje? Ukupno je 100 do 105 miliona se duguje. Koliko privreda, koliko privatna lica? Privreda duguje negde oko
60 miliona, a fizička lica oko 40 miliona. Šta je teže naplativo, privreda ili fizička lica? Znate kako? Vaše ocene. Svaki... Znamo da je teško i privredi i porodicom. Verujte da ima raznih slučajeva u smislu, pazite, mnoge trgovinske radnje koje su bile ili se ugasile, date su pod zakup, znači puno toga ima. Drugo, što se tiče ovih ustanova koje primaju sredstva iz Republike, ima tu vremenskog čekanja, znači pa kad dobiju novac oni nama uplate, međutim u vremenu su novi računi stigli, tako da jednostavno poslovati i naplatiti, najteže naplatiti. Najteže naplatiti, a bez naplate nema keš novca svežeg, o kome smo malo pre rekli, da bi mogli da platimo mazut, prevoznika i električnu energiju. Pre svega to treba se plati, da bi toplana mogla da jednostavno normalno funkcioniše. Jer to ne sme da se dozvoli, ako bi se to dozvole, onda bi toplana počela da ima brojne probleme, ali znači, mi za sada odolevamo i nastojimo da to i popravimo, tu naplatu, kako bismo znači, zadržali jednu stabilnost u poslovanju toplane, a imajući u vidu da energent mazut je strateški, znači cena može da se snizi, za čas može da skoči, struja znate da je za 12% povećana, plus 7,5% akciza, transportera smo znači angažovali, koga moramo da platimo na relaciji Pančevo-Pirot, i to je nešto što jednostavno je preduslov da bi uopšte mogli da održimo kontinuitet u grejnoj sezoni koja sutra počinje. Još dva pitanja imam. Jedno je, mi smo radimo taj projekat o energetskoj efikasnosti u uvođenju kalorimetara, o smanjenoj potrošnji, samim tim jednima i drugima će biti bolje. Kako napreduje taj deo? Kakve su informacije sa terena? Da li ste to primećuje na računima stanara? Kako da ne? Pazite ovako. Tačno je da teško, i mi u toplani kada smo išli na te radionice u okviru KFE-a, jer krajnji cilj ovoga što malo pre što ste vi pomenuli, ova silna ulaganja, višegodišnje, evo 7-8 godina ulažemo, da dobijemo kompletno novu opremu u Pirotu, kompletno novo, znači i toplovode, i podstanice, i nove kotlove, odnosno novu energanu, znači to košta više miliona evra. I ne samo para, već i mnogo aktivnosti, projektovanje, odabir... Jeste zakružili neku cifru okvirno, koliko je do sada investicija? Pa... Okvirno? Negde oko 6,5 miliona evra do sada uloženo u... U sve ovo čemu su pričali, energana, toplovodi i tako dalje. U fazi 3, KFE 3 i sada faza 4, oko 6,5 miliona. Su zadovoljni stanari iznosima na računima, jer to primećujete, oni će manje plaćati, vi ćete manje trošiti energiju, samim tim ćete i manje para davati za gorivo. Pa upravo to je suština te energetske efikasnosti. Tu ide dobro. Imali smo, ne samo mi u toplani ovde u Pirotu, nego uopšte na nivou i ostalih toplana, imali smo nekontrolisanu proizvodnju i potrošnju toplotne energije, nekontrolisanu. I to je godinama išlo tako. E sada, nismo mi sada nešto novo izmislili, mi smo samo tu da to primenimo. Kad se primeni, onda je nešta prava stvar urađena i zapravo to što ste rekli, mi imamo zadatak da merimo količinu toplotne energije u kilovat satima, koliko predamo zgradi, odnosno zgradama, našim korisnicima. E sada, da bi korisnik mogao da utječe na visinu svog računa, on mora da ima termoregulacione ventile na svakom radijatoru i da može preko toga da utječe... Kao za struju, da štedi ili da troši. Upravo tako. I to onda, kada ide dvosmerno, onda je i naša, da kažem, potrošnja mazuta manja, odnosno racionalne, a i kod korisnika je racionalno ponašanje. Jer pazite, imamo situaciju da u većim stanovima, žive, ne kažem svi, ali žive jedan ili dvoje, znači supružnici ili čak samo jedan, i sada normalno da on u trosobnom stanu, to je znači do 75 kvadrata,
kaže, meni nije potrebno toliko. Ne mora da vre sve. Znači, korisnik preko ovoga može da, znači u sobama koje nije potrebno, da jednostavno tako zatvori, je. A da stan i dalje bude... Jeste vi zadovoljni, jesu stanari zadovoljni, za sada? Za sada mislim da koji su na merenju nema primetbi, jer pazite, mi smo i prošle i preprošle godine krenuli sa merenjem obračunom i naplatom. Računi su uglavnom su ispod onog što je po metru kvadratnom. Koliko procenata ste već pokrili time kada su u pitanju korisnici, oni koji imaju kalorimetar? Pa evo sada ćemo imati, znači imali smo 50%. Hoćete li uvoditi sad nove? Još, da, kako da ne, novi su u naselju Sudi Bujica. Bravo. Znači negdje oko blizu 70% korisnika ćemo imati u ovoj grejnoj sezoni. Pazite, to nije malo. Nije malo. To nije malo. I poslednje pitanje. Priča se po Srbiji, jedna toplana povećava, druga povećava. Kakvi su stavovi vaši i lokalne samouprave kada je cena grejanja u pitanju? Odgovorno tvrdim da cene koje smo doneli u 2013. godini su i sada na snazi, znači neće nikakvih promjena biti u ceni. Do kraja godine ili do kraja grejne sezone? Do kraja grejne sezone. Dakle, cena ostaje ista? Cena ostaje ista. Znači, mi nemamo uopšte niti argumenata, niti razloga da tražimo povećanje cena. Tačno je da postoje u drugim toplanama neki zahtjevi, ali znate kako, svako, ja bih rekao, svako neka u svom dvorištu... Svako vodi politiku za vodi politiku i neka održava svoje dvorište kako treba da funkcioniše. Tako da ne bih sada se uprođivao sa nekim drugim toplanama, jednostavno... cene ostaju iste, one su iz 2013. godine, tako da znači, promjena cene neće biti do kraja grejne sezone. To znači je definitivno i to korisnici moraju da znaju. Gospodine Nikoliću, to kad razgovaram, konstatujem i sa Zoranom Nikolićem iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacije i sa Bobanom Tolićem iz Komunalca i sa Branislavom Kostićem iz direkcije, mada to nije na onaj način javno preduzeće kao što ste su ova tri. Dakle, u Srbiji ima mnogo javnih preduzeća koje loše posluju, Pirot je primer za primer, tako da vam čestitam na dosadašnjem radu. Dalje, sve tri javna preduzeća su imala velike investicije, što nije mala stvar u ovakvom vremenu, a evo uspeli ste da održite nivo poslovanja i da radite veoma kvalitetno. Samo ako dozvolite da upravo kažem na vaše pitanje. Što nije lako u ovom vremenu. Da. Svedoci smo mnoga javna preduzeća, narod izlazi na ulice, prigovara, protestuje i što se vode tiče, i što se snabdevanja tiče, i uređenja grada i tako dalje. Prvi uslov je da, znači, javno preduzeće, znači ako govorimo o toplani, da javno preduzeće i lokalna samouprava ko vodi lokalnom samoupravu, imaju identične poglede na razvoj javno-komunalnih preduzeća, što se tiče toplane. Mi smo još pre 8 godina konstatovali, a lako je konstatovati, da je oprema jednostavno u veoma lošem stanju, jer znači i kotlarnice, znači sami kotlovi, prateća oprema, toplovodi i postanice su, znači, totalno, znači, bili u, maltene, za starog vožđe. Amortizacioni vek je odavno istekao i to je bilo veoma lako konstatovati. E sada se postavlja pitanje, dobro, znamo, treba nabaviti novu opremu, ali kako ćemo nabaviti? Treba para, treba trčanja, treba mnogo odricanja i mnogo toga, znači, treba stručnih ljudi, stručnjaka. Dobar tim i podrška koju lokalna samouprava mora da pruži javno komunalnom preduzeću. I tako smo mi, znači... A sve to imate? Upravo to smo mi uradili. E, tu je u stvari razlika između nas i nekih drugih toplana. Jer pazite, druga stvar je jedna stabilnost u poslovanju, odnosno stabilnost na nivou lokalne samouprave. Tamo gde ima čestih promjena, kadrovskih, u rukovodnom delu. Gubi se kontinuitet. Gubi se kontinuitet, jer, pazite, najmanje godinu, dve je potrebno ući u te, da kažem... Uspostaviti sistem. Uspostaviti, da bi moglo da se uopšte krene sa time. Onda je bilo problem ući u program KFE.
Ušli smo u program KFE, faza 3, pa smo posle, normalno da bi dovršili sve to, uz teške muke ušli u program KFE 4. Jer pazite, sredstva koje su bila rezervisana nije bilo za sve dovoljno. Nije bilo, trebalo je nametnuti šta se gradi, kako se gradi i garancije za to. I tako smo ušli u KFE 4. A treba zaslužiti da se dobije taj projekat. I sada, evo, na današnji dan šta mogu da kažem. Znači, nakon ovih svih ulaganja, nastavit ćemo mi i u 2016. godini, kad se završi ova grejna sezona, znači od maja meseca naredne godine, nastavit ćemo da... Sledi ATP. Da, tako je. Vidite kako. Mi smo 2012. u januaru ugasili kotlarnicu Češalj. I centar grada je, sami se primećuje i sa ekološke, i bilo kako se gleda, je ovaj stvorio uslove za normalan život stanara. Znači, preko aerozagađenja, čađ, sumpor i tako dalje, sve ono što je bilo, to je praktično eliminisano iz centra grada. Kotlarnica, znači Češalj, odnosno centar grada, je jedno od najvećih područja koje smo migrali. Evo sada imamo kotlarnicu Centrala, takođe jedno od velikih naselja, i ona je ugašena. I veliki zagađivač. I veliki zagađivač. Znači, sada stanari u naselju Centrala jednostavno mogu da odahnu i da ne bude više onih rasprava, ono što je nekada bilo pre desetak i više godina. Tako da je to u stvari rezultat svega toga. A imamo grejanje iz jednog centra, iz energane Senjak, gde je urađena i studija, gde je određena najsavremenije oprema, i praktično to je nešto što, odgovorno tvrdim, možemo se uporediti sa bilo kojim gradom u Srbiji, ne kažem, i drugi gradovi su bili učesnici u KFE-u. Mora i van Srbije. Ali možemo na današnji dan da se uporedimo ko je šta uradio i kako izgradio. I to je cela priča, u stvari, kroz realizaciju mi sada možemo da konstatujemo da jesmo uložili i da kvalitet grejanja će biti još bolji. Ali nam se vratilo. I vratilo se. Da. Gospodine Nikoliću, hvala vam lepo što ste govorili za portal Plus Online i Plus Radio. Hvala i vama.